U dubokoj šumi, gde su zvuci bili kao melodije, živele su male šumske vile. Njihova krila blistala su poput dragulja, dok su šumom širile harmoniju i magiju. Osvanuo je novi dan, kome su se svi radovali. Došao je trenutak da male vile nauče sve veštine koje su dugo iščekivale. U tome će im pomoći njihove starešine, koje sa sobom nose znanje i mudrost. Svaka od njih je posjedovala posebnu veštinu koju će im preneti. Zdravo, drugari! Konačno je svanuo i taj dan. Danas ćete naučiti sve šta nas čini vilama. Jel ste uzbuđeni? Da, jedva čekamo. Šta ćemo sve učiti? Danas ćete naučiti 3 velike veštine vila. Letenje, pevanje šumi i razgovor sa cvećem. A za malog Toma imamo dodatni zadatak koji samo dečaci mogu da ispune. Deco, ako ste spremni, pratite me. Idemo na lekciju o letenju. Vila Majo, kako ćemo naučiti da letimo visoko kao vi? Mi nemamo snage i možemo samo da skakućemo. Otkriću vam jednu tajnu. Pošto smo mi svi čarobne vile, za sve naše veštine nam je potrebna magija. Svaku magičnu veštinu nam je podarilo naše čarobno drvo i mi ih čuvamo i prenosimo već godinama sa generacije na generaciju. Deca su je uzbuđeno slušala i jedva su čekala da čuju nastavak. Ovo je čarobni prah, koji kada imate na sebi vam daje snagu i moć da letite visoko poput ptica. E tako, sada posjedujete magiju letenja. Ja ću vam pokazati kako, a vi me samo pratite. Veoma je lako. Wow, ovo je super, pa mi letimo. Saro, stigni me ako možeš. Čekajte me, drugari, stižem. Svi ste bili odlični. Sada posjedujete magiju letenja. Možete da produžite kod vile Dora koja će vas naučiti pevanju. Dora, vidi nas, mi letimo. Pa to je odlično. Jako brzo ste savladali tu veštinu. A sada da pređemo na pevanje. Ali ja uopšte nemam sluha i ne znam kako ću ikada naučiti da pevam šumi. Dora im je onda objasnila da se ne brinu. Svaka vila zna da peva, treba samo to probuditi u sebi, a kao pomoć tome postoji čarobna flauta. Kada budete čuli ovu melodiju, magija će preći i na vas i onda ćete moći da pevate šumi zajedno sa mnom. Dora je zasvirala flautu i najlepša melodija se čula. Deca su bila očarana tim zvukom i počele su da pevaju zajedno sa njom. Kako lepo zvuči i sada mogu da čujem i pesmu šume, pa to je prava magija. Deca su se zatim uputila ka velikom drvetu gde ih je čekala Tea koja će ih naučiti kako da pričaju sa cvećem. Zdravo, deco, da li znate šta je ovo? Tea je držala korpu sa bobicama. Pa, to liči na neko voće. Da li je sada vreme za užinu? Tea se nasmejala. Nije još uvek. Ovo su posebne magične bobice. Podelit ću svakome po jednu i kada ih pojedete, imat ćete magiju u sebi da pričate sa cvećem. Male vile su pojele bobice i odjednom je šuma živnula. Drugari, jel čujete ovo? Pa cveće priča. Ovo je tako uzbudljivo. Deca su bila presrećna. Svi su leteli okolo cvetova i osluškivali šta im ono govori. Bravo za sve! Sada imate i ovu magiju u sebi. Sada ste prave vile. Tome, za tebi imamo poseban zadatak koji je jako važan. A evo ga i Leo, on će te povesti na reku i sve ti objasniti. Ovo je naše čarobno drvo. Vile su vam već objasnile da sva naša magija dolazi iz njega. Naš zadatak je da ovo drvo čuvamo. Leo je objasnio malom Tomu važnost ovog drveta i kako moraju uvek da čuvaju drvo kako njihova magija ne bi nestala. Ali kako ću to uspeti da uradim? Ja nisam dovoljno jak. Ništa ne brini. Predaću ti čarobni štap. On u sebi ima posebnu magiju koja će ti pomoći da zaštitiš drvo od bilo čega. Dokle god ga imaš, svi smo sigurni. Tom je uzeo magični štap i osetio je njegovu moć. Sada je bio siguran da će uvek moći da odbrani njihovo drvo od svega šta ih bude snašlo. Dečaci su se zatim uputili na šumski proplanak gde su ih ostale vile čekale. Vratili ste se. Zdravo, drugari! Sad smo svi ponovo na okupu. Možemo da uživamo u ovoj svetlucavoj večeri. Svi su bili srećni i zadovoljni. Male vile sada posjeduju svu magiju koja im je bila potrebna da izrastu u velike dobre vile.
Naučili su važne lekcije danas i bili su hrabri na svakom zadatku i sigurni su da će svoje moći uvek koristiti samo za dobro.